Milojić, onda možda... E, super, da, vidiš. Kako sad ja to njemu da nabacim oko vrata? E, ne, ja se bojim da ga ne udavimo, Dejan. I sad, ja kad bi sad njemu to nabacio oko vrata i stegao ga, povukao bi ga. Ali to se sad meni suzilo toliko da ne mogu da mu prebacim preko glave. Grize, da. E, ajde, proturi glavu neka, da bi malo šira glava. E, je, da grize. Zagrize on to. Ne, ne! Možda možemo... Mislim, pazi, pas je toliko jak da može vilicom da drži, da ga vučeš. Aj, samo... Ne, se on treti. Ajde! Snimaj to, brzo. Pa mislim. Da možeš, Dan? To valjda pas može. E, neko mora da ga uhvati. Jo, to je mali. Uhvati će ga sad. Vadi kuće. Ajde. Ga držite. Ajde. Kuli. Jo. Super. Se zrubila. Jao što se trese, Mico jedna. Mico jedna lepi. Zubila se. Bravo, čekaj. E, nemojte ga pustiti, otiće, pa će ga idioti opet baciti. Ajde, mili, pasi, mili. Nemojte ga pustiti, otiće, pusti. Idiot će ga opet baciti. Joj, što se kresi, majko moja. Vesite ga u kola ovdje. Odi, odi, mili. Lesi, lesi, joj bože. Nešto drug ti. Joj bože, mili. Što mu hladno. Pa tamo je voda. I uplašio se. Lijepo. On nije tu sam upoje. Lesi, ajde. Čekaj, možete staviti ovako, vrata. Daj. To vodi samo dono. Nemojte ga desu pustati, odvedite ga i vate i da zna.